možemo zajedno Otče naš. Otče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao što na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, i ne izbavi nas od zla. Hvala Otcu i Sinu i Svetom Duhu i sad i uvijek i u vekove vekova. Amin. Gospode, pomoli Gospode, pomoli Gospode, pomoli Otče blagoslovi. Molim vas, naši Gospode, Isuse Hriste, Sine Bože, pomoli nas. Amin. Sajmi, sajmi. Pomaže Bog svima, dobrodošli. Evo, ponovo, posle 7 godina u Valjevu je sa nama, znači u našoj organizaciji, Slobodan Trkulja, naš poznati umetnik, muzičar, kompozitor, multiinstrumentalista. Znači, evo, 7 godina je prošlo tako brzo da kao da smo se videli i juče ovde, a mnogo toga se desilo za ovih 7 godina. Pozitivnih stvari u našim životima i što se tiče i tribina, ali i što se tiče svih nas. Slobodan, kada je bio gost pre 7 godina, nije imao jedno dete, sad ima troje dece. Tri ćerke je među vremena dobio, tako da se mnogo toga promenilo. Mnogo toga i mnogo je se desilo za ovih 7 godina. Pre 7 godina smo imali ovde tribinu Vera, talent i muzika, pa smo imali tribinu sa Aleksandrom Gajšekom i Vladetom Djerotićem, gde je Slobodan isto učestvovao, bila je tribina Šta je tu do sada, a isto tako organizovali smo koncert u Domu kulture, humanitarni koncert za obnovu hrama Pokrova Preske Bogorodice. Tako da je to sve bilo te 2009. Slobodan je tada dosta toga u svojem životu i u svojoj karijeri uradio, sad će nam reći nešto od toga. Danas smo imali jedno lepo iskustvo, pa bi volio posle imao nešto malo da kažu o tome. On je danas bio gost i u Kaznenom kopnom zavodu za maloletnike ovde u Valjevu. Tu je, da kažemo, jedan mini koncert sa njima, tako da je mnogo značilo tim mladim ljudima gore njegovo prisustvo. Atmosfera je onako u kratkim crtama bila od prvih trenutaka ledene atmosfere do na kraju situacije kada su svi tapšali i pevali zajedno sa njim. Tako da je uspio, pobjeda, pobjeda. Tako da se jučera se ovde da sad je ovako malo, uvek je početak onako malo nategnuta, posle sve to dođe na svoje mesto. Slobodan, dobrodošao posle 7 godina u Valjevu, izvoli, tema je stavili smo muzikom do slobode, ti ćeš nam najbolje o tome reći i o svemu drugome što imaš da podeliš sa nama. Ja. Hvala vam još jednom na pozivu. Drago da sam u Valjevu, nosim divne uspomene odavde i iz Doma kulture gde sam nastupao. Jedna uspomena se ovako, podsjetili su me ponovo večeras, a ja sam se setio imati izuzetno udobne stolice za hodanje po njima. To je bila jedna od situacija kada sam držao koncert, taj solo koncert pre par godina. A evo večeras sam tu da podelim sa vama neka razmišljenja vezano za muziku. Sad, budući da sam otac, tri predivne ćerke. U zadnjih, evo, koliko, 6 godina od kad mi se prva ćerka rodila, stalno razmišljam o tome kako biti dobar otac, kako pomoći toj deci da se razviju na pravi način, da dostignu punoću svih svojih sposobnosti i talenata koji su im dati. I jedna od stvari o kojoj sam hteo večeras da pričam sa vama je ima veze sa muzikom, naravno, ali načinom na koji mi generalno percipiramo muziku. Muzika je zvuk. Ja sam namerno malo pre pustio neku muziku da ovde napravim atmosferu. Ovo je za tebe. O čemu se radi? Mi u principu imamo neki ritam u toku dana. Budimo se, bavimo se stvarima kojima moramo, stvarima koje su nam izbor, imamo neku vrstu slobode da u okviru tog dana, ali
Jako mi je zanimljivo da ljudima je muzika nešto što je usputno, nešto što se negde doživi, čuje, nešto možda, uglavnom čujemo to na radiju ili, ne daj Bože, na televiziji. I negde sam shvatio da jako malo vodimo računa o tome šta slušamo i čime to sebe ispunjava. Znam mnogo ljudi koji su postali fanatici vezano za ishranu. Šta sme, šta ne sme, pa sirova hrana, pa čak su neke moje kolege potpuno izbacile sve namirnice životinjskog porekla i hrane se isključivo presnom hranom i to biljnog porekla. Ja to negde posmatram sa strane i uvijek razmišljam o tome kako taj aspekt fizičkog jako zastupljen kod nas. Brinemo o ovom fizičkom, brinemo o telu, ili tako. Opet kao duhovni ljudi, negde smo upućeni na to da brinemo i o onom unutrašnjem, da brinemo duši. I ne znam koliko čujete ovu muziku, ali trebalo bi uspuno da možete. Još ništa sam nekao. Mene, samo tako. Namjerno sam me pustio da bi eto, stvorio jednu određenu vrstu atmosfere. I to je ono što smatram da svi mi možemo da radimo, naravno, po nekom svom ličnom senzibilitetu, ali hraniti se muzikom je po meni jedna od najdivnijih stvari koje možete da radite. Bez muzike nema ničeg. Bez muzike nema molitve, bez muzike nema tog, da kažem, duhovnog ushićenja koje je u stvari bilo način na koji sam ja ušao u veru. Ja sam u veru ušao kroz muziku. Čuo sam kovidice, braću, monahe iz manastira koji kako poju. I to što sam osjetio je bilo potpuno jedno van telesno iskustvo. Bukvalno došlo neke fizičke reakcije, imao sam stalno pričam o tome, ali kao da je nešto pucalo unutar mene. I sad sa ovim, da kažem, godinama koje imam, 7 godina kasnije u Valjevu, mogu da kažem da su to bile određene stege koje sami sebi namećemo. Određeno poimanje sveta, određene norme koje su postavljene ili recimo kao mladi ljudi u veri određene striktnosti kojih se držimo da bi eto bili ispravni i pravi hrišćani, da bi bili pravoslavci. Hvala Bogu, imao sam i tog iskustva onako pozamašno, da sam se trudio da prosto ispunjavam tu formu i da držim molitveno pravilo i da se ponašam na određeni način. Ali sve to nekako, kada dolazi iz glave, a ne dolazi iz srca, to je jedna druga kategorija, to je, da kažem, jedna vrsta, jeste i forma i ima tu i dobrog sadržaja, naravno, čovjek se moli, ali molitva rečima je puka molitva rečima, znači to je izgovaranje reči. Svako od vas koji je se i ove okušao moliti, sigurno zna da postoji onaj moment kada se neka blagodat zavuče, nekako tajno, samo se pojavi i nešto u nama se desi što nije naš i ne utičemo na to. Sad dok vam pričam, to muzika i dalje ide u pozadini. Mogu sam da izaberem bilo koju drugu muziku, namjerno sam uzeo ovo, jedan od mojih, da kažem, omiljenih kompozitora. Filmska muzika je u pitanju. Zašto? Zato što ova muzika konkretno čini da ove reči koje govorim zvuče drugačije, zar ne? Da sam pustio nešto malo brže, nešto možda ekspresivnije, melankoličnije ili sad već ulazimo onako u jednu finu dozu melankolije, ali zašto ovo radim? Radim zato što
stalno razmišljam o tome kako su moja deca izložena raznim zvukovima i koju muziku treba puštati, na koji način, čime decu hraniti. I s obzirom da je naravno muzika moja životna preokupacija i čitav život sam u njoj posvećen muzici, nekako čak bih rekao i onako verni sluga. Ja sam tu da joj služim i da kroz muziku neke stvari ispričam i pokažem. Uvijek mi je bilo onako interesantno kako to da mi kao biće, kada smo mali, učimo da pričamo i savladavamo jezik koji čujemo, u ovom našem slučaju srpski, jel tako, ali savladavamo ga bez da imamo neku, da kažem, školu ili da nas neko uči abecedu kad smo mali. Moje dece ne znaju, mislim, znaju slova, ali ne znaju još uvijek da pišu rečenice, jel tako, a rečenice govore savršeno. Znaju da mi kažu kako se osjećaju, znaju da mi kažu šta im se sviđa, šta im se ne sviđa. Ja ne mogu da kažem da sam ja njih naučio jezik. Oni su naučili sami jezik, slušajući svoje roditelje, ljude oko njih i ponavljajući te reči i stvarajući neki smisao od onoga što čuju. I sam u jednom momentu shvatio da u principu i muzika je nešto što bismo trebali na isti način da savlađujemo. Često se desi da mi dolaze mi roditelji, samo da izvedemo, tome smo neke kablove kada povežemo, ovo čudo na zvučake da malo bolje čujete i pozadinu ovoj muzici. Često mi prilaze roditelji dece koja su otišla u muzičku školu i imaju problem da dete možda nije motivisano, ne želi da vežba. Ja uvek kažem, šta mi kao roditelji da radimo, kako mi sa tu decu da motivišemo? Ja kažem, vidite, postoji jedna jedina stvar koju roditelji treba da urade kada je generalno muzika u pitanju, ali može da se prenese i na čitav život. Gajiti ljubav, tu nesputanu dečju ljubav koja se javi od malena, tako? I raditi na tome da ta ljubav živi i da ona bude nesputana normama, formama, svim onim mora se ovako ili mora se onako. Kada pogledate moj muzički razvoj, ja sam potpuno išao mimo sistema. Sve što mi se dešavalo je bilo mimo sistema. Imam godinu i pol dana muzička škola. Negde razmišljam da me je to možda i spasilo, jer verovatno bi vežbao i onda shvatio da kao ne volim da vežbam, volim muziku i kao šta sad radim sa tim. Sada se vratim opet na kako to da mi znamo da govorimo srpski? Kako to da smo mi kao deca naučili, spoznali, saznali toliko mnogo reči, naučili rečenične konstrukcije pre nego što smo otišli u školu, pre nego što smo zvanično počeli da učimo slova i brojeve, kako mi to znamo jezik? I u principu negde sam došao do, da kažem, određene vrste spoznaje da na isti način kao što slušamo jezik i upijamo jezik, mi sebe možemo da izložimo muzici i da puštamo tu muziku, da je pustimo naš život i da nas formira na određeni način. To važi i za decu. Naravno, najviše važi za decu, jer oni su kao sunđeri, znači sve opijaju, ali važi i za nas odrasli. I sad, evo, moje pitanje je, kad ste zadnji put slušali nešto ovako? U toku dana, da kažem, od jutra kad ste se probudili do večeri kada ste otišli na počinak. Jednom, dva put, koje slušaju jednom ruku u vizi. Slušao je što, ali nisam skoro spavio, nisam
Vaš ovaj... Odlično, super. Vidim ruku dole, evo gospodin sluša. Makar jednom ovako nešto slično, tako? Ove, sad, ovo je nešto što je odluka. Znači, u toku dana želim da osetim određenu muziku i da se posvetim određenoj muzici, to jest da pustim da ta muzika mene formira na određeni način. Nešto što je po mom senzibilitetu, ukusu i tako dalje. Sa druge strane, postoje svi ovi zvuci, malo pre sam rekao, ne daj Bože sa televizije, jel' tako? Koliko ima muzike koju ste izloženi u toku dana, a da uopšte toga niste svesni ili da nije vaš izbor, ili da ste, da kažem, primorani da, eto, nešto čujete? Kome od vas televiziju radi 24 sata dnevno? Ruke gore. Kome uopšte radi televizor kući? Dobro, tebi radi, ti moraš, ti si... Kamerman se javlja, ali... koliko ima muzike koje ulazi u vaš život, a da, kažem, da nije vaš izbor? Previše. Odlično. Loša djela razpoloženja. E sad, ja sam namerno pustio ovu malo filmičnu muziku. Sad ćemo priključiti ovo. Treba ti ovo. Ovo je plavi. I da uzmemo da cimo... Oj. Nikad dovoljno kablo. Svi mogući, svi mogući priključiti sa svojom. Hajde, probamo ovako. Znači, plavu u ovo, a ono u bilo koji tamo kanal. Znači čovjek šta da radi. Može, može, ima. To je to. Top! Tamo dovoljno. Ide mi. Ti pojačaj, ja ću odgledati ovo ovaj. Meni radi. Aha. Do mene. Pojačaj još, ja ću godi kontrolisiti. Slobno pojačaš. Če potpuno druga atmosfera, tako? Pritom sedim na mjestu gdje sede sudije. Sad mi treba onaj čekić. Mir u sudnici! Da. Sad ono što mi je divno kada vas ovako posmatram, mnogi od vas su počeli da lutaju mislima. I to mi je fenomenalno. Znači, svakodnevnicu ste ostavili negde, tako, tamo, iza onih vrata, ušli ste unutra. Sve ono što smo danas doživjeli, osjećali, sve probleme koje treba da rešimo, odluke koje treba da donesemo, tu su. Sve to u nama stalno se vratio, tako? I sad jedan moment, što se kaže samo za nas. Sa blagim prekidima. To ću vam kažem.
sad kada promenim pesmu, otići ćemo na potpuno drugo mesto i doživit ćemo opet neke druge stvari. Muzika je jedna posebna vrsta hrane i posebna, da kažem, sila koja nas oblikuje dušu. Ja to bukvalno nekad zamišljam kao vajer koji uzme neku glinu i krene da je oblikuje. Muzika to radi. Muzika nas namešta. I opet kažem, jako je važno koju muziku slušate u toku dana. A muzika može da vam mnogo toga reši. Govorim uvijek iz ličnog iskustva. Ja sam, detinjstvo mi je bilo onako poprilično, da kažem, specifično. Bio sam klinac koji se nikako nije uklapao, jer veliki broj, da kažem, društva s kojim sam provodio vreme, ne mogu da kažem s kojima sam bio, ali u čini sam pristupio, su slični kao i momci danas kod kojih sam bio, u ovom kaznenom popravnom domu, ili kako se zove već ova institucija. I ne mogu da kažem da sam s njima nalazio zajednički jezik, ja sam uvijek nekako drugačije posmatrao stvari, mislio da je svet mesto gde je sve dobro i da se svi trude da budu dobri. Kao klinici pravimo greške, kad budemo odrasli, onda ćemo znati, naučiti, više nećemo grešiti. Mi je vjerojatno jedna od najvećih zabluda koju sam imao, pošto što smo stariji, sve smo gori, i svet je sve loši, i svet je nekako mnogo manje nevin i naivan nego što je bio kad smo bili klinici, ili tako? A opet, muzika je meni recimo bila, da kažem, i utočište, i uteha, i sreća, i radost, i ljubav pregolema, i nešto što me, kažem, i uvelo u veru. Tako da je muzika bukvalno, mogao bih da kažem, možda da mi supruga ne zameri, ali moj životni partner. Ne jedan, kažem, poseban način. Imao sam često, pogotovo od momenta kada sam počeo da poimam, da uopšte imam neka saznanja o veri, o pravoslavlju, imao sam gomilu pitanja i gomilu nedoumica i stvari koje mi prosto nisu bile jasne. I jedina stvar koju mogu da kažem, da sam vremenom shvatio da kroz pojanje, crkveno pojanje, i opet se vraćam na kovice i muziku za koju kažu da je svetotačko predanje, znači da je nešto što se prenosi od početka novog doba pa na ovamo. Bukvalno sve odgovore koje sam tražio vezane za veru sam nekako nalazio tu. Smirenje, smiranje, onaj moment kad se onako opustiš i prepustiš, sam isto nalazio tu. Tako da je, u principu kada... Aj, sada vidim ovako. Ajde za meni ova dva. Jeste to stavio različite ovaj kanale? Stavio u isti kanal. Jedno iznad drugog. U isti kanal. I levo i desno stavio u isti kanal. Iznad. Jedno je iznad drugog. Može.
I tako. Uglavnom, sad vam puštam snimak dve sestre monahinje iz Sirije. Ovakva muzika je u meni budila jako, da kažem, čudne emocije. Ja sam čovjek koji je odrastao na Michael Jacksonu. Znao sve pokrete, znao sve uzvike, sve kako se okretao i sve to po redu. I onda se možete zamisliti za čovjeka koji je, što se kaže, urbani lik. Sasvim slučajno došao u manastir u Kovi i čuo nešto ovako, nešto što zvuči evo ovako. Za mene ovo bilo potpuno otkrovenje, prosto nisam znao zašto, ali mi se jako svidjelo i jako mi je bilo prijatno i lepo. I negdje sam imao ideju da vam danas onako otkrijem prilike koji su ti zvukovi koji su mene, da kažem, formirali kao čovjeka, koji su doveli da sviram sve te instrumente koje sviram i koji su praktično učinili od mene muzičara i čovjeka koji želi da tu muziku čak i stvara, ne samo da uživa i da je sluša. I opet se vraćam na to koju ste muziku danas slušali. Čime ste danas ispunili sebe? Imali ste sigurno nešto za doručak i nešto za ručak i nešto za večer. Znači, hranili se, jeste. Bili ste vode, to je sigurno, neko manje, neko više. Šta ste slušali danas? Šta je to bilo što vam je danas, recimo, bilo evo, do 5 sati popodne? Kolega ovdje sluša rock, to sam shvatio. Radimo čudo, ja. Samo da upadno ovako. Jesi čujem? Odlično. Ovo će malo da se vrti ovako, ali ja ću malo da izađem odavde iz ove sudske pozicije, malo sam da pričam. Ako mi dozvolite, da vas da je plat na me, da vas bilo često danas slušam. Nešto bilo što danas, ne bilo telefon, imate neku muziku da zvolite. Koju muziku da zvolite? Uglavnom muziku. Kako se zvolite? Koje je ne? Za čovjeka koji, da kažem, brine o tom svom unutrašnjem svetu,
svaka reč je izuzetno bitna, izuzetno jaka. Miković je davno rekao da mi prema reč. Svaka reč koju izgovorim ima svoju stranu. Da kažemo muziku na stranu, samo na moment, ali koliko reči dnevno upijemo. Opet kažem, sa vesti, preko televizora, kroz te neke lagene pesmice koje su tako pepljive i koje nam se jako brzo uvoj. Svi znaju onda jedno postoje da kao opšte prihvaćeno merilo. Postoji mogućnost da kažemo u toku dana da li sam ovo dobro uradio. Bože oprosti, Bože pomozi. Da li sam danas pomogao svojoj bližnji, pazite, to su reči. Reči koje formiraju to neku misa koja nam se javlja tako. Sa druge strane, s polja imate hiljadu bacila sa 2000 krila na mene sletelo. Jedan od tekstova koji se recimo pronaši. Hiljadu bacila sa 2000 krila na mene sletelo. Mi to slušamo. Mislim, da ne idem dalje, pošto ovo je jedan onako primjera koji sam ne čuo. Ceca. Mislim, jedna od stvari na kojoj mi skrenete pažnje. Između ostalo, tu su tekstovi koje pišu ljudi. Opet kažem, ja bih uvek radije pročitam nešto što je napisao David i neke njegove psalme, nego recimo neke tekstove koje sam pisao ja. Mislim, ne može se boriti. Koliko god bi ja volao i želeo, ne možemo se boriti. Sa druge strane imate ljude koji vam stavljaju reč u srce svakome. Koji vam stavljaju muziku u srce svakome. Mi smo tome izlušeni. I ako imam utisak da kontrolišemo to što slušamo i na koji način to nalazi na nas, bit ćemo u nekom momentu izloženi nekom zvuku, sigurno. Evo, brat se moj, brat u tetke se gleda na oženio, poslednji pao među nama, 42. godine, hrabro se borio, ali nije izdržao. Kod njega na svatbi je bilo, da kažem, super muzika, muzika koja je onako, kako da kažem, vrlo eksplicitna i nešto što je onako, ali dobro, ako je sporadično, ako sve na vreme se mi dužite tome, to je dobro. Čovjek je nekako sebe trebao da iznutra oslobađa. Ne kažem da oslobađa sebe od sebe. I zato smo i razdajanja, možda smo razmišljali o tom kakav naslov dati ovoj, ne znam kako bi nazvao, kratko izlaganje, nekako mi je palo na pamet to kao muzikom do slobode. Do slobode od čega? Do slobode od sebe. Rešiti sebe od sebe. Se kaže izgubiti sebe unutar i biti izložen nečemu divno kao što je ova muzika. Nekde pozadnje, kolima, na telefonu, je li tako? Sve naravno šta raditi kada je čovjek raspoložen za nešto malo više, tako za neku malo veću radost, za nešto da se možda i zanima i zapeva. Naravno, po meni, jezik koji je tu nekako naroče jeste naša tradicija. I ja to otkud u 2016. godini da ovaj čupavi čovjek pred vama ima već 20 i kusur godina iskustva sviranja gajde. Zato što je jezik koji mi je onako blizak, koji čini da se osjećam više svojno, ako mogu tako da se izrazi. Zato sam i počeo tu tradicionalnu muziku koju sam čuo kao klinac, da onako stavim se jedne strane i stavim Michael Jacksona sa druge strane. I sad imate
Quincy Jonesa koji je pisao muziku za jedan od najboljih albuma ikada, Funky Jackson i Thriller, i nekoga ko voli tu muziku, voli pop, tako da se Funky Jackson, Rockland i Djuska, sve pa i ja sam to svesti da pravo djeca. I onda u nekom momentu sam prosto shvatio da negde u budućnosti ta dva sveta moraju da se spoje, ne znam kako. Ne znam i zašto, ali sam prosto shvatio da ovaj svet koji mi isto tako privlači, svet ritma, svet pop muzike, posti pesama, nešto što možemo svi zajedno društvo zapraviti, tako. To nekako dobro je ubaciti ove tradicionalne elemente, jer nekako sam osjećao da mi ta muzika onda više daje slobode. Opet dolazim do slobode. Opet kao čovjek koji voli da stvara muziku, osjećao sam se mnogo slobodniji i, da kažem, neku ruku možda i kreativnije. Kao spajao sam neka dva različita sveta u isti. Davajući danu primat ovom jeziku o kome smo isto malo pričali, znači jeziku koji je muzici koja je naša, muzici koja je naša tradicija, koja je deo nas kao bića, koju su naši predci slušali, koji su njihovi predci slušali. Tam nije bilo Michael Jacksona i nije bilo interneta i nismo bili izloženi toliko i mass medijima i muzici sa svih strana, da se prosto čovjek nekad i izgubi u svemu tome, kao što ta sluša, neko sluša Rijanu, neko sluša Bijelo dugme, neko sluša Ivan Tomašević. Toliko toga je, mislim, izbor je nevjerovatno. Sad, s jedne strane to jeste zastrašujuće, ali s druge strane mislim da mi nikad nismo u stvari, kroz našu istoriju, bili u mogućnosti da na pritisak dugmeta budemo izloženi ovoj muzici. Svi mi znamo sad, jeste da preskače, jeste da nešto ne, se s tim odmah veze. Znači, izbor hrane koji ima muzički je fenomenal, fantastični. Ja mislim, nikad veće nikad bolje. Album koji se pojavi, koji neko moj kolega izbaci, bit postoje. Znači, jedan dan nakon lansiranja već imate na Deezeru, Spotify, na internetu, sve možete naći. Imate priliku, kako retko ko je imao ranije u istoriji čovečanstva, da čujete devojku u Siriji, da čujete Krke Mlake, da slušate Čupavog osjećanja koji spaja Michael Jacksona i Gajine i razne neke ove druge ljudice. I onda opet dođe do onog krucijalnog pitanja, koju muziku slušate? Kojom muzikom se hrani? Šta nam to oblikuje dušu? Odgovor na ovo ja mogu samo da dam u mojim. I morao sam još par neki primjera koje želim da vam ovaj pustim. Recimo razlog zbog kojeg sam počeo da sviram gajde. Prvi put sam ih čuo kada sam imao 11 godina. I moram priznati da sam potpuno bio fasciniran na solski. I evo, internet, možete izabrati bukvalno što god želite. Ali ne možete to čuti preko zvuka. Čekaj, evo šta se dešava. A tamo sam svi novi uvijek ovo zvuka. A kažu da se sloboda lako stiče, a? Čekaj, šta se dešava?
Ide li tamo kod tebe? Sad ću da vam pustim tačnu stvar koju je... Ajmo ovako.
recimo. Sad moje pitanje je, dajte mi jednu reč po vašem osjećaju koju opisuje ovu muziku. Šta osjećate? Kako? Radost. Radost. Tako je. Još? Slava povoreta. Povoreta kožega. Jezus. Dobra, ali jedna emocija. Jedna emocija. To je, da kažem, širi se. Klima je emocija. Najčistija emocija koju ima. Klima? Da, odlično. Klima čega? Zadovoljstvo. Klima zadovoljstvo? Zadovoljstvo. Dobro osjećaj. Odlično. Ispunio se. Čime? Sreće. Sreće, radost, zadovoljstvo. Šta čovjek može da poželi da je tako više? Da za mene? Toga imate, toga ima mnogo. Toga stvarno ima mnogo. E sad, opa, opa je, ali nije emocija. Život je pojam, život je... Život je život. Život je život, ali nije emocija. Emocije mi treba, tam je jedna emocija. Mm-hmm. Može tako. Nema pivo, ali prihvatit ćemo odgovor. Pošto znam da i moja deca, naravno, da ritam je osnova svega, znači samo neki ritam da čuju. Čim ima tuc, to je super i sad moram jako da pazim, pošto ima i onih, ide zmija, skače zmija, ne znam, evo, mladi znaju, znači vi ste videli ovaj. A? Pa i ti znaš, naravno da znaš, ide zmija nešto, skače zmija, tupci, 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 dite zmija, skače zmija, tupci, tupci, tupci. I to mi se deče pesmice, pazi. Mi smo odrasli na ono, pozdravite moga tatu tamo iza sedam mora i... To ti kažem. Da sad nastavimo dalje. Trči zmija, skače zmija, to, da tako? Ovo je recimo, šta se u Britaniji dešava sa ovo... Ovo za malo mlađu publiku koji više voli ritam, ali i za nas koji volimo ovoga, volimo Williama Wallacea i Nietzsche Škote i tako. Po nekom mom ukusu, ovo je onako zdrava kombinacija, da kažem, nekog modernog zvuka i nečeg što je tradicionalno. Naravno, Irci u tome prednjače odavno. S tim da, ne znam da li znate, mi imamo 4 različite vrste gajdi na našem prostoru. 4. Što je duplo više nego ovaj, što Irci imaju, duplo više nego što Kelti imaju. Imamo fantastično blago. To šta su nama preci ostavili, ja ne znam da li smo mi uopšte svesni toga. Ja još uvek saznajem i otkrivam i oduševim se svaki put i malo me bude i blam, pošto se bavim ovom muzikom već koliko godina, opet niti sam naučio sve, niti znam sve, niti imam, mislim, šanse da to sve nekako saznam, ali šta osjećate recimo kad je ova muzika, kako vam ovo deluje? Jedan pojam, jedna emocija.
Bijeli dobro? Malo je? Euforični. Odlično. Za mlade ljude je prava stvar, tako? Ti? Jednu reč, recimo, jednom reču kako bi opisala ovu muziku. Da je euforija, tako? Dobro, ali kad bi našli još jednu, recimo, reč? Policija, bežimo! Prilike, naša te podsjeća, naša te asocijera. Je li za džusku? Recimo, jest, odlično. Skakanje. Skakanje. Ili skakaš u zoru. I sam ono, flaša Guinnessa, to je čaša Guinnessa u ruci i kao idemo, jel? Odlično. Da, jest, jest. Ja definitivno... Pazi, eto, to su prilike emocije koje... To je muzika koja, kako bi popularno mladi rekli, koja me radi. Mislim, meni pored ovoga ne treba nikakav drugi stimulans. Nikakve vrste. Alkohol ne pijem, alkohol me onako uspava, znači to sam probao u gimnaziji, jedno pivo da popijem i nije, nisam dobro završilo. Ovakve stvari su nešto što može da vas pokrene neverovatno. Može da vam da odličnu, ne kažem snagu, veru, radost, ispunjenje. I koliko smo mi u stvari sposobniji i moćniji, slobodno mogu da kažem moćniji, kada obitavamo u jednoj ovakvoj emociji ili u onoj od malopre koju ste isto čuli, nego kad izložimo sebe, ne kažem onome što danas na televiziji smatraju muziku. I u tom smislu, moja ideja, konkretno evo za ovo predavanje, je bila ta da vas negde potakne na razmišljanje kako to sebe možete da oblikujete u toku dana. I da kad vam zafali određena vrsta vitamina, ne kažem duhovnog ili emotivnog, da znate koja je to vrsta vitamina koja vama treba i koja vrsta vitamina može da vas vrati u ono pravo stanje. Danas kad smo bili u ovome zatvoru, to je zatvor, tako, vidim momke koji su onako blago izgubljeni. Vidim momke koji su super inteligentni. Znači, vidio sam par pogleda onako, pogotovo dok sam ja izvodio ove moje kerefeke na 15 instrumenta sa gomilom elektronike i svašta nešto. Znači, sam sam bio sa 15 instrumenta, s elektronskim nekim spravama koje ponavljaju to što ja sviram, pa ja na to dodam gajde, pa dodam neki drugi zvuk i tako dalje. I vidim kako, za neki, mislim, za većinu njih, u stvari, moja muzika je bila potpuni šok. Zbunjeni. Nisu znali, mislim, sam početak je bio onako, skroz se skupili, ruke prekrštene, naravno, zatvoreni, ali kako je više muzika radila, kako je njih muzika radila, ali tako, postali smo nekako otvoreni i počeli smo da razgovaramo, čak su mi tražili u par navrata šta da svira. Naravno, ja ne ispunjavam želje tipa, dečko je, znaš, ono od, ne znam, Stoje. Nego, konkretno sam pitao, hoćete li nešto brže, hoćete nešto energičnije, hoćete li šta hoćete. Onda me dečko jedan pogleda, kaže, brat, ajde tehno. Da kažem, dobro. U njegovom pojmu tehno je ta doza, da kažem, muzike koja je njemu bila potrebna. Techno, rave, dance, house i svi ti ostali vrlo kreativni nazivi za tu elektronsku muziku su sve u stvari, kako bi ja nazvao, tablete koje rade anesteziju.
to su anestetici. Znači, kada ne želiš da znaš šta ti je, kada ne želiš da te boli, kada ne želiš da se suočiš sa onim, sa problemom ili tako, ti uzimaš anestetik. Neće da mi boli zub, doktor, daj mi ono u injekciju od pola metra, izdržat ću to samo da ne osetim, samo ti vadi zubi u redu. To isto postoji u muzici. To su apsolutno te vrste zvuka. Pazite, on vas potpuno pasivizira. Šta je nam? Nam na srpsko. Nam kad si... Kad otupiš. Znači izgubiš onu oštricu. Što je jedan od razloga što meni, recimo, alkohol uopšte ne prijatno. Ja kad popijem pola čaše vina, otupim totalno. Znači, potpuno sam bezosećajan na sve stvari oko mene. Ja to, taj osjećaj ne volim. Ne volim iz prostog razloga jer ja sam biće osjećaj. Ja sam biće emocije. Želim da osetim, želim da vidim šta se dešava, želim da mogu da prepoznam emociju vama i da tu emociju imamo kao povratnu reakciju, znači da znam gde smo. I opet dolazimo na to, muzikom do slobode. Koju muziku slušati i na koji način? Kao što znate, koja hrana vam prija? Svi sad pričaju o tome kako gluten, ovo, gluten, ono, Novak je prestao da jede gluten, sad smo svi prestali da jedemo gluten, ovo pije čašu vode ujutru, čim se pojavi, svi smo počeli da pijemo čašu vode ujutru, čim se čovjek probudi. Ali mi generalno znamo šta nama prije, sigurno. Čak i deca znaju šta vole, šta ne vole. Neke stvari moraju da se uče, slatkiši nisu dobri za zube, ali tako? Moja deca to vrlo dobro znaju. Tata, neću da idem kod zubara, neću da jedem ovaj slatkiš, a gleda ga, pojela bi ga, samo tako. Ali proces je učenje. Isto tako i na nama je da negde probamo da nađemo taj zvuk koji je naš zvuk, nešto što nas oblikuje. Verujem da čim ste došli ovde, svi negde delimo zrno ljubavi prema toj našoj tradiciji, prema kulturi, prema tome što si ti malo pre rekla, nečemu što ne spaja sa našim precima. Moje djec svira u gusle, Ercegovac. Najgora buka koju sam u životu čuo kad ih uzmu. Bežao sam glavom bez obzira iz sobe. Međutim, u ovim godinama potpuno drugačije gledam na taj zvuk. Čak sam, kada smo snimali album u Engleskoj, sa velikim orkestrom, sa muzičarima Petra Gabriela, rock muzičarima, imamo najboljih na svetu, ubacio ličku samicu, to je jedna tambura sa dve žice, četiri žice, to je dva para, znači imaju dve samo pa su ih uduplali. Ličani znaju dva tona, ima onaj gornji, ima donji. Tako ta dva su stavili. Za sam kraj jedne pesme se zove Svadbarska, čuje se lička samica i gusle koje sviraju. Taj deo sam konkretno posvetio njima dvojici. Želja mi je, opet kažem, da pričamo još malo, evo sad ovo je jedan od primjera. Klavir je uvijek dobra ideja. Imate bilo kakav klavir kući, imate decu, pustite ih samo da babaju po crno-belom dirkama. Sad kažu da za decu, pogotovo vas, koji se je to u prvom redu slušate tako pomno, postoje tri najvažnije stvari da bi se dete razvilo na pravi način. To me da kažem do negde 11-12 godina. Muzika, slikanje i fizička aktivnost.
mi nismo svesni da opet temeljujemo u svjeličnom snikanju, nisam još nekaj. Znači, niti snikar, ali volao sam kao kako stavno sam nešto crkvim. Moj savjet prosto za djecu, pošto vidim da ovdje imaju ovdje koji su roditelji, neki njih su ovdje za stavno petor, tako, svaki čas. Fizička aktivnost apsolutno, snikanje apsolutno, ali muzik, ljudi, muzika, takav trag ostavljaju nam. Tako da, primjeri koje sam dao sada su, recimo, vrlo jednostavni. Kada bih bio kuvar, rekao bih, dovedite šaku, gudaču, malo klasika, klasika drugo znači. Dovedite orkestrica zvuka, klavir, apsolutno, svaki klinici. Gitara, sigurno. Ako ćete da napravite jedan naš kurs, malo tambure, malo kvala, malo kajdu, malo granice koja je kvala, bez te, što se kaže, na kvalnosti. Bez kako slučite, bez kako sam izvukio na kvalnosti, živite. Selektivnu muziku, šta je? YouTube, televizor, YouTube. Moje vrijeme na
Kalekom pronao ima na, na vrhu gore, ima klasika. Ima... Oni radi stanice tamo? Ne. Na, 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 na IPTV-u, kako se ali recimo na YouTube-u, lepi sol. Doću. Kako se dobro. Znači upravo... Dosta često četiri godišnjom godinu. Odlično. Sinu završio 31 je od boljih producenta i kompozitora, inače samo vam kažem. To je taj rezultat. Tako da čestitam. Ne izbor. Ovaj, Marko Milatović je u pitanju. Za ovaj, sve vas hvala čovjek, imate razvoj u ovom stečku koji je prva liga što se kaže. Evo sad, u principu, manje više sam došao negdje do da kažem kraj izlaganja, imam još mnogo stvari o kojima bih pričao vezano za muziku, ali muzika je nešto što se prvenstveno sluša, tako. Moj neki ukus pretpostavljam da na osnovu ovoga možete da zaključite koji je takav je. Ja sam definitivno jedan od, ja pripadam toj grupi ljudi koja muzikom formira, a ne kontra. Znači, ako imam situaciju da, ne znam, da sam u nekom, da kažem, možda evo tim previranju, kao što smo svi ili tako, u nekim, ne, nekim momentima, biram muziku koja ne oslobađa toga. Jer jedna stvar koju sam shvatio u životu, samo mirne glave i potpuno smiren čovjek može da se poznaje i vidi stvari na pravi način. Ljudima je, mnogim ljudima mojim pomaže. Ja se trudim da budem jedan od njih, jer ovaj, zaista kroz molitvu i kroz te reči koje, koje su pisane, pogotovo sam kad se pojavi ona molitva niko posle nekoliko ovih kraćih. Molitva, ovaj, molitava, prosto osjetim tu jednu dozu onako smiranja, smirenja i nekog ovaj, neke moće gledaju u nas svoje. Išli. I što se kaže, to je onako za mene jedan od najvećih momenata na, na, na samom kraju dana. Kada ovaj, ove moje tri nuklearke od godinu, pet i šest, ovaj, napokon isključe reaktore i ovaj, počnu da spavaju, sam taj neki smir, taj, taj osjećaj s kojim zaista volim da odim na počinak je onako finalni izdaj, što se kaže, s kratku molitvu i nekako sve posle toga bude, bude kako treba. I za početak dana, naravno, je vrlo prekočljivo, iz istog razloga, a kažem, za mene je zvuk kao takav muzik, nešto što me pokreće, nešto što mi daje snagu, nešto što me oblikuje. Gospodin za sve gleda u frizuru i frizuru isto tako. Tako da, ovaj, evo, prilike bi to bilo ono što sam htio da vam, ovaj, da vam kaže. Otvoren sam za sva pitanja, nigde ne žurimo, tako da, ovaj, što god da vam pade na pamet, a da ne boli, možda se ovdje ne znam da sam da kažem, koje je ono koje je Renimo i koje je Magdalena? Thomas Ljubav. Thomas... A baš njegov, ne, nije. To je tu, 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 to je, to je ta priča. Jeste, je pa kako ne, kako ne, Renimo i Kone je sigurno jedan od najboljih filmskih kompozitora. To ne, Thomas Newman, ovo je Paul Newman glumac, Thomas Newman je kompozitor, možda, možda. Ono što je zanimljivo za njega da ima desetine nominacije za Oscar i jedan nije ovaj, a ne se, možda mi baš zato jedan od ovaj, jedan nominjeni. Kod njega je onako specifično što muzika je malo neodređena. On je sferičan i sve nekako u jednoj emociji, u jednoj boji, ali nekako mi nije ispričana priča do kraja. Svaki put kad ga slušam, samo se mislim, to se desi da ti otvijem jedan gajde preko ovoga ili možda jedan, jedan duduk ili jedan kaval.
nešto onako što bi mu dalo, ne kažem, to je jedan začin za onako, za jedno pravo, jedno da kažem, po mom ukusu. A možda on tako ostavlja neku slobodu da mi neku našu priču uređimo da otkušamo? Sigurno. Na neki način, da kažem, otvoreno, ovaj nema. Sad, i za zove koju je emociju, nismo sad neću kutiti, pa se nas dede služe da i za zove koju je emociju. Hvala što ste vidi. To vam mislim možda zašto to dobro. Meni se sviđa. Meni se sviđa. Meni budi potrebu da odsvijem neke misli. Ja ne. Tako da evo to je. To recimo tomu s njim. Neki pitanje? Vezano za bilo šta, za muziku. Kako ste li za fotografiju? Slušamo je. Zašto nam uključimo da radimo? Dobro. Pitanje? Zašto sa te televizije to grade slušamo, ko smo slušamo? Zašto je u Srbima uskraćena ta tradicionalna muzika? Mogu ja da radim nekako, mogu da slušam. Ali smo nekako osuđeni da slušamo i sve ostalo što smo za sebi. Neku ruku da. Moje omiljene dubine da nismo ukrenjače na crveno vreme. Nažalost, ti veliki moćni kod nas koji kod nas. Znam na što misliš, ali ne bih se složio u potpunosti sa tim. Definitivno živimo u doba, pogotovo znači doba interneta. Po meni, kada ovako laički probam da sagledam stvari na nekom globalnom nivou, opet kažem laički, ali deluje zaista da je čitav svijet ide ka tome da budemo anacionalni i da izgubimo korijen i da budemo, što se kaže, konzumenti onoga novog što nam se sebi. Čak je konzument, konzument. Bitišeš, niti živiš, niti razmišljaš, jedeš šta ti daju, gutašat se servira. Pazite, sigurno je da mi kao ljudi, sigurno smo podobniji kao ljudi koji ne razmišljaju i ne trude se da sagledaju stvari i ne donose sud određenim pojavama. Uključujući ovo što se dešava u Siriji, namjerno sam pustio malo prema ovoj sirijsku. Sirijske, da, sestre, da, monahinje. To kada muziku stavljava na narod vizir. Tada ste joj čuli, pa se to je, pustit ću sada ponovno, ću se da sad ponovno. Ovo održi u Siriju. Sigurno, naravno. I pogledajte koliko su oni daleko. Taj muzički jezik njihov i naš, to mogu da kažem kao čovjek koji je muzičar, je toliko blizak da je prosto nevjerovatno da smo toliko daleko. I onda kao suprotan primjer, uvijek uzmemo Mađare koji žive na 100 km od mog grada u kome ja živim, to je njihova zemlja. Njihov muzički jezik je totalno drugačiji naš. Njihov jezik kao jezik je totalno drugačiji. Arapski isto, se razlikuje od srpskog, ali mađarski. Mađarski je preko sinkopan. Oni stalno govore ovako. I kada hoće da priča srpska jezika, dobro nemaju rodovi, to popuno razumiju, ali ritam, govorimo ritmu. Sve što govore je tako sinkopirano. Zašto? Zato što je muzika tako. Jezik, muzika. Dva lice iste priče. Njihov zvuk je taj. Tadaj, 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 sinkopi. Mi to ne imamo, nego nas više znači razlika, ali definitivno tu si negdje u pravu. U neku ruku ja sam na prvoj liniji fronta i znam konkretno koliko je teško organizovati bilo koji koncert moje muzike kojom se daje. Prošle godine smo imali, da kažem, veličanstven koncert u Beogradskoj areni. Neki od medija nisu objavili da se koncert dešava. Koncert na koji je došlo 10.000 ljudi, jer me gošće bila Marisa. Jer me gost bio Balonal, jedan od naj, da kažem, poznatijih glasova iz Afrike. Možda ne znate po ove imenu, možda niste čuli. Ali čovjek koji je bio omljeni pevač Nelson Mandela. Čovjek koji ima, sad su snimili hit ko se pratio u novom muziku, ima grupa koja se zove Manfred i Sons. Snimili su se bar malo novi hit koji je broj jedan, ne znam koliko stotine radio stanice širom svijetu. Veliki ljudi, i kao ličnosti, i kao kompozitori, pevači, umjetnici.
I dolaze ovde nispojni domaćini. Marisa je došla i kad su bile poplave, ja sam je pozvao da dođe da prosto da podršku ljudima koji je ona potrebna. Mislim, je to preko medija i mi smo sa vama i to je jedna vrsta. Ali kada čovjek dođe i pokaže da Bogi da je odvoji svoje vreme, napravila je preko menadžeru, odložila koncert, jedna kazala, koja je 4 dana došla ovde u Srbiju. I sad ta osoba dođe da bude gost na našem koncertu, u menima nema objav, uopšte. Šta sam uradio? Snimio sam CD u studiju Peter Gabriel. Ne, želim samo da ispričam, mi smo uradili šta treba. Sistemski radim, sigurno, ali pazite se da ja sam rekao mojim oči pre ih kaj godina, momcima u grupi, da bi za mene bilo idealno da snimimo album u studiju Peter Gabriel. Malo prema pesma koju ste čuli se najbolje, to isto Gabrielova produkcija. Zvučetajno. Zašto ne bismo snimili nešto što će ostati za vijek i vijekove? Ako ga snimimo ovde, produkcija će nakon vremena izgledati. To je kao sa fotografijom, kad imate ovaj sliku koja je urađena na nekvalitetnom papiru i tako da na vremenu izgledi, izgubi boju, izgubi sve. Isto se dešava i sa snimcima. Mi smo otišli tamo 2008. 2009. Ja sam tražio punih 5 godina način kako da taj CD dođe do što veći broj ljudi u Srbiji. I rekao sam, ispod 200.000 komada ne zanima, makar ga dali uz tole papir. Tražili, probali, mislim su nešto jeste, ali vidim, dano prodaju, iskopiraju, skinu ono torrente i tako dalje. Šta su uredi ništa? Pojent je da ljudi dobili CD. CD je, nažalost, nešto što nekada je ploča. Nije iskreno, ali ja nema veze, to je materijal, postoji, nije virtualno, živi, ima. Šta mi pada na pamet? Pada mi na pamet da odgovorim na osnovu da kažem koliko imitiraš, 200.000 super. Ajde da naprijemo varijantu da uz večernje novosti podelimo 200.000 mojeg CD-a. Kaže, sinko, naslovna strana je tvoja, ali kaže, rađe neko ko će to da plati. Kaže, mi ne možemo da vam ide, da vam kao date 5 dinara, ako ne znam, ono, povećajte za 5 dinara, kao to, kao, znači, ne, ne, kaže, naša cena je tolika, to je to, imaš, možeš, ali, možeš snaći. Ja u grad Novi Sad, kažem koja priča, zatražim novac, dobijem novac. Lokalna politička stranka se pohvali, pošto znate kako to kad ono napraviš vlast i onda sad svako dobije deo kolač ili tako. I sad gradska firma koja je dala novac, neka lokalna stranka je tu, ili oni se novci pohvali kako su oni kao stranka podržali mene, moj projekat i oni stoje iza tih vrednosti koje ja propagiram i sve ostalo. Ja naravno nemam pojma, mislim, razbio sam se onako da sve to i organizujem i da se to sve desi. Nismo dobili novac koji je bio potrebno za 200.000, zavuku sam ruku u džep, žena je pogledala, kaže, ok, i ovo ćeš sami da platiš, i ovo ćemo sami da platimo, ali sve to za opšte dobro. I kako da kažem, a nešto sam uložio, sve to što sam uložio i trude i neke i svaku znanstva i tako dalje. Sam mi dao i to, da kažem, novce koji sam zaradio, koji je poriličen novac. Zove me u jednom momentu, zove mi telefon i kaže, ovo je neka novina. Zove i kaže, slobu, slobu, kao, nema ti. Čega nema ti? Kaže, pa, ti ne znaš da se veša? Gledam, povoljno. Čemu se rada? Smo živi u selu, čovječ, kada televiziju, ne prati medijem, uopšte ne zanima. Ovo smo uradili, podijelili smo, mirno spavamo. 80.000 CD-a imamo u Beogradu, ne znam, 30 nešto, 40.000 imamo u Sadu, 200.000 CD-a, Republika Srpska Srbija, Crna Gora. Gde će gore? Poklon za Vaskrs. Znači, ne srce na mesto. Vraćaš muziku u narodu, meni je to, to je moja misija, ja smatram da je to ispravno i spomenu dalje za to. Mora da imam, mora da imam, kakav da imam, hvala se te žovi političari, kaže da je to njihov projekt, da su oni to podržali, da ne znam šta. I ono šta se dešava iz priče koje da kažem kulturološka, ulazimo u skačanu kanalizaciju, brate, idemo.
politička ono, arena i sad ovi drugi napadaju ove prve, jer ove pronevere novce, ne znam, ovi su ne znam šta, pripun su nadovoljili cifru na tipa puta 10 pa i više. Izašao je članak u Blicu gde je neko došao do nekog zaključka. Pritom ja računam se, mislim da bilo je 27 netačne stvari od toga da su aktivisti stranke delili CD, a kao samo je cijela zemlja dobila novine i zalegla se na transfernu stranu. I da ne pričam dalje, tako dalje, tako dalje. Jeste bilo tendenciozno, ali u principu ja smatram da, kako da kažem, pričali su mi ime po novinama, pljuvali su mi onako tretirali ko čoveka koji ne znam šta uradio zlobno. I onda sam u momentu ono shvatio da jako onako to bilo pogodilo i poslovno i onda je bilo slovo A plus gordost burazeru, gordost. Primio si se malo, a? Ti si to neki prosvetitelj, malo si. Ti se to ono, kad gradiš svoju reputaciju, kad gradiš ime, pa ti ne znam šta. A malo baš onaj sam i tamo ćošak i milik. Teško bilo se baditi sami sebe ljudi. Strašno mi je bilo teško. Ali prosto svaki čovjek koliko je ovaj, u stvari slabe prirode i koliko su ti bitne neke stvari da se ti sad. U stvari, koja je suština? Suština je bila tada, mi smo uspeli ono što smo htjeli. 200 nešto hiljada primjera kada taj CD ode kao pop. Mogu da kažem da je jedan od mojih životnih dela, znači nešto što sam do sada uradio što je stvarno onako odlično urađeno, fantastično stignu. Svi segmenti rade na tom CD-u su bili nevjerovatni. I opet dođeš u situaciju da ljudi slušaju ovo i slušaju ono, opet kažem, svako ima pravo, ali na meni je kao, da kažem, muzičkom šefu, kuvaru, da šef, što bi se reklo, molim da ponudim to što treba. Vidim mesta, ali poslušaš sa suprugom, pa vas bilo 400, pa podiš nekome trećem, pa staviš tu pesu. Zove još bolje, kao ulazno mesto. Zove još bolje, kao ulazno mesto. Uj, dobro! Hvala ti na tome. Zato ćemo ono uzrešati i imati svoju svijet i biti ono što jesmo, ono ko neko nego da se time nalazi. Znaš kako, rekli su mi da ovaj, u učbeniku za muzičko za šesti razred, ali zato imaš kao neušnosti, tu imaš vidi, to bi uvek bilo. To bi uvek bilo. Sad u tomu nisi. Sve se znaš. S tim da, postoji dugme na daljicu. Postoji? Postoji dugme na radiju. Vi kontrolišete šta slušate. Postoje roditelji da... Kako? Nisi apsolutno kontrolo ono što vidi, ja moju decu ne mogu da zaštitim od toga da oni jednog dana čuju nekog klinca koji se zove Ross Lynch. Ne znam da znate ko je Ross Lynch. To je budući Justin Bieber. Joj. Ali ovo, njihove tetke koje su u pubertetu su im pustile klinca, polučara, Kalifornija, trči po plaži i kao, ja, mi smo zavidili Rossa. 4 godine, 5 godine. Ja sam ono kao češ, greš, kako se dobro reći, razumiješ. Okej. A mi se da slušamo razne stvari, pa može dosta, može super, ali ono John Mayer. Zašto John Mayer? Zašto John Mayer je ekstra. Fantastično. Super lik, pristojan, odlično svira gitaru, tekstovi su mu izvanredni. Ajmo sad kad smo već kao Amerika, ne znam ono, pustimo i onda kada taj Ross Lynch, ajmo pusti na Ross Lynch, onda pet i John Mayer. Onda sedmo kola putujemo na taru, vrtimo Mayerov album, dečice zapamte sve melodije od početka do kraja. Ross je dvojka. O, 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 hrvio radio, tra la la, tra la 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 la. To znamo da kraja. Ajde mi da krajemo ovo John Mayer. Da pustimo John Mayer, zašto? Hoće nešto strano, može strano, ali ono strano što valja, što je dobro. Odlično, odlična svirka, odlična muzika, mislim, John Mayer, ono, najtopija preporuka. Ali, ono što ja mogu kao roditi, dobro, i što se trudim da radim, ja stavim na mene i dalje etiketu. Vinks na televiziji. Ružne, grozne, delimično i satanističke ženske figure. I sad ja mogu da se dovesti da to ne vale. Zašto ne vale? Tako je lijepo.
šta je lijepo, je baš nešajeno. I onda kreneš da objašnjivaš da se one ponašaju ružno, da to što radi nije dobro, ali da, je, da nam se sviđaju boje. Boje su super. I onda uzmemo bojarku i uzmemo čitanku i onda biramo boje i fokusiraš se na ono što je dobro. Ali ne crtaju vinces, nego crtaju lepe devojčice koje nisu sa onim, znaš, emo ili kako se već zovu ovi dakeri, razumeš i to. Nego crtaju ono normalne lepe slatke devojčice, pa dodaju neke baletanke, pa dodaju neke one tutu, one kalinice i to. I to isto sve može da se radi sa muzikom. Ne vidim razlog zašto bi sad ja, recimo, vidim se, vidim, ovaj, ne vidim razlog zašto bi se ljutio, razumiješ što postoji Golonza. Ne vidim zašto bi se ljutio što postoji McDonald's. Dakle, ja znam za Pjeskovac, razumiješ. Neću ušti, neću ušti ja, neću ušti on, koliko će njih ušti. Ali nije ni to problem. Nije ni to problem. Evo ti ga primjer, evo ti ga primjer, Ari Bergur, bubnjer Bombe. Plađen. I znao čovjek za pjeskavicu dok nije došao u Srbiju. Znaš kada je ušao McDonald's posjetio? Nikad. Richard Evans, producent koji nam je radio album, završeno snimanje svaki dan u Srbiji, u Manastiru koju smo snimali, naš, u Crkvi smo snimali ovaj album, postavio mikrofon i sve odušao i nekako snimao ono, jao, kako je on ističan, jao, kako sam dobro zna, super priču da ispriča tamo kad ode ovaj u Englesku, kada kaže, I was at this fantastic monastery, the man in black and the little beards. Oduševljen cijelom tom pričom, sve ostalo. Brati je ponovila domaćim predajzom sirom i pao čovjeku nesvrstva. Oh, this is so tasty, skeleton. This is wonderful. I have never, ever eaten a tomato like this. Ever. Tu cijela priča dalje prestaje. On se vraća u svoj svijet i ješće to što jer tamo one divne manekenke iz eprovete ono, u obliku paradajza, ali ukus je ovaj, tako? Isto im je kao kada čovjek spozna Krista. Od jednog stvari dobiju pravi ukus. I stvari u životu dobiju pravo lepo. Michael Jackson je dobio nekoliko minusa. Dosta minusa zbog neke stvari, ali i dalje stojim iza toga da je jedan od najboljih performera i da je jedan od, znači Quincy Jones kao kompozitor koji je radio tu muziku, definitivno čovjek je genijalac, čovjek je genijalac. Ali sve nekako dobije svoje vreme. Tako da, negdje sam shvatio, isto sam bio suočen, često sam tom istom, sudit ću se da kažem, dozvo frustracije koju ti nosiš zbog svega što nas okružuje. Jer okreneš se vidiš bez smisla. Znači, gdje god da zagrebaš, vidiš bez smisla. Ali zašto? Zato što nema Hrista? Ne. Kada Hrista zameniš novcem, kad je novac Bog, i kad kapitalizam pravo stavlje, šta dobiješ? Dobiješ to što imaš. Znači, društvo koje treba da bude konzumentsko, društvo koje treba da ne razmišlja, da bude kažem, opčinjeno svim tim ljudima koji se malo pre spomenuo, da su im oni stalno ovdje, stalno ti previsne roka i da su stalno ovdje za ljubo. Ali, brate, imaš izbor. Mi imamo izbor. I to je ono što celu priču okreće na potpuno drugu stranu. Da nema internet, ja ne bi upoznao Johna Lennona. Moja deca ne bi znala da peva kad ime ne vodi kom peva. Ne bi znala mnogo toga. Sa druge strane ima i mala problematika vezana za ovaj CD. Ljudi su to kupili i drže u kolima, imaju malo decu. Sad, tu sam u prilike ta generacija, generacija ispod mene isto imaju malo decu. I dolazi mi druga koga zna da 20-30 godina. I kaže, Slovo, znaš koliko te volim? Volim te ko brat. Volim te ko rodoroće. Obožavam tvoju muziku. Znači sve što radiš, znaš, znači si na svim koncertima sam bio, kad si bio klinac, svirao u folkloru, 17 godina. Vodili su nas roditelji, znam sve. Ako neko voli to što ti radiš, ja to volim. Slobodno mogu, ne mogu više. Znači dovde mi je došao. Deca nam ne daju da izvadimo tvoj CD iz automobila.
ne mogu više s njimi još nešto, molim te, umre su. Sve znam napad. Znam Vunjara, pred Bogom da ti zamerim Vunjara, ja nikad nisam svi prežao životu, mogu da sve je katastrofa, ne jedna, njih 10 porodica mi isto govore. Ti vidiš šta ćeš, mi smo ljudi slobodni. A muzika može da nas slobodi. Muzika ne stavlja na pravo mesto. Razumem zašto se tako osjećaš. Ali, zašto? Ja nisam u Srbiji. Kako misliš? Ja mislim da jesi. Jesi. Ti jedan jedin, ti jedin, ti si Srbija, ti si država, ti si crkva. Za sve ti. Ne za sebe, ti si crkva i za sve nas. Ti si hram duha svetog čovječa. Da li ti razumeš da svako od nas ovde... Svako od nas ovde sva trenutno. Ne, vidi, ja ne znam čime se vi hranite, kakvi ste i šta ste i dalje. Znači, ne mogu to da kažem, ali ne. Ne mi ovdje kroz problem. Svi mi na planeti, svi kompletno, svako od nas je deo Božje biće. Svako od nas ima tu Božju česticu u sebi, svako. Ne bi ljudi koji su ateisti toliko bili ostrašćeni ateisti. Proti čega se boriš ako ne? Ako Boga nema, proti čega se ti boriš? Zašto si ti sad toliko ostrašćen? Kao, okej, okay, nema, nema. Nisu pravo, nisu pravo. Ja i dalje nisu, vratno, sve u redu. Ali ti ateistu ne možeš da opustiš. Zašto? Zato što zna da postoji nešto. Neće ga nazvati tako, tražit će ga na drugom mjestu. Gledat će loše strane nas, ljudi, uzimat će loše primere našeg ponašanja kao nešto što je opusnica sve. Ja uvek kažem, vidi, ako hoće da budu slike, možeš da se ugledaš na mene, koji nema pojma sa slikanjem, i da kažeš slikanje kao tako je ono, kao idiotsko, vidiš, tale, čiče bliš. I možeš da se ugledaš na Monea, na Picasso, na Van Gogh. Samo pitanje šta hoćeš u životu. Ako se ugledaš na najbolje među nama, svašta ćeš naučiti. U sportu, u umetnosti, a pogotovo u duhovnom svijetu. Znaš, sveštenik mi je ovakav, mi je onakav. Hiljadu puta sam čuo takve priče. Zašto ne znam, ovo je vladika onako, zašto je vladika onako? Koliko znam, vrati mi pitanje, razumiješ? Koja veza ima sa čovjekom? A vi pravoslavci, ja sam pravoslavac, sve vrati jedna, mogu da kažem da sam prvo, ono pravoslavce, razumiješ? Učim, trudim se, pokušam, ali vidim i osjećam i osjetio sam stvari koje u moje duboko veru. Nosim ih tu, znači nešto u meni se namestilo. Nešto u meni je postalo mnogo, da kažem, prirodnije i normalnije. Ne fenomenalno, ne ono Bogom dano i ono letiš nego podobake, nego normalno. Ispunjeni, ali se vraćaš u normalu, nema utisak da postoje nešto posebno. Razumete? Nema utisak samo da prosto vraćam se na ono gdje bi trebao da bude, u prirodu sam po sebi.